Ginekolog iz Rume, osumnjičen za akušersko nasilje nad porodiljom, čija je beba, nažalost, preminula, juče je pušten iz pritvora nakon odležanih 6 meseci. Protiv njega nije pokrenuta optužnica i za sada izgleda da je ovo još jedan u nizu slučajeva koji neće dobiti epilog na sudu. Šta nam ovo govori o pravima i zaštiti trudnice i porodilja? U kakvim nam se to uslovima rađaju deca i da li je odlazak u porodilište lutrija? O tome pričam sa Jelenom Ćirić-Nikolić ispred portala Bebac i Ljenom Pantović, antropološkinjom i istraživačicom o pitanju roda i zdravstvene zaštite trudnica i porodilja u Srbiji. Dobro jutro, hvala vam što ste ovde. I evo, pitanje prvo može da bude za obe. Kako ste juče reagovali na ovu vest da je lekar pušten iz pritvora? Dobro jutro, hvala na pozivu. Nije baš lep povod za razgovor. I juče kada smo čuli da nakon 6 meseci nije podignuta optužnica, neverica. Neverica je prva reakcija bila, a nakon toga ipak neki tračak nade da nije ipak sve gotovo i da još uvek postoji šansa da će optužnica biti podignuta. U slučaju kakav jeste bio u Sremskoj Mitrovici, sasvim su sigurni da će optužnica na kraju biti podignuta. Ali kako je moguće da do sada nije bila podignuta? Bilo je materijala, pogotovo što se nakon Marice Mihajlović javilo još žena koje su imale isti problem sa istim lekarom. Nažalost, još 2 smrtna ishoda su bila u pitanju. Dakle, nije da nije bilo građe za podizanje optužnice. Ljiljana, što vi kažete? Dobro jutro pre svega. Pa slažem se, još uvek ne možemo da govorimo da optužnica neće biti podignuta. Mi to ne znamo. Zakonski rok od 6 meseci je istekao koliko mogu da drže pritvor. Meni je fascinantno da je već prošlo 6 meseci tako brzo. Činjenica je da iz prethodnih slučajeva znamo da postoje mnoge prepreke kada je reč o podizanju sličnih optužnica. Prevashodno kada govorimo o veštačenjima, o svim neophodnim dokaznim elementima koje je neophodno prikupiti, da tu imamo probleme. Tu imamo probleme i iz drugih slučajeva koji su još uvek čekaju sudski epilog ili su imali već sudski epilog, gde je bio problem upravo naći lekare, veštake, da urade veštačenje. Imali smo primere da prosto su morali da traže nekoga ne u regiji, nego u Nemačkoj, u drugim zemljama. To su zaista skupi procesi. Tako da, evo, ja isto se nadam da će i dalje da nećemo stati na ovome, to je da će ipak biti podignuta optužnica, ali prosto poruka koja se šalje je poražavajuća. Evo, spominjate veštačenje. Da li je to onda najveći problem u dokazivanju akušerskog nasilja? I zbog čega? Pa, evo, da budem iskrena, nije moja struka, tako da to bi stvarno trebalo da razgovarate sa pravnicima, ali ono što znamo upravo iz pravne perspektive jeste da je to jedan od velikih problema i to ne samo u Srbiji nego šire. Pitanje je kako se pokreću ti postupci. Činjenica jeste da je 6 meseci prošlo, ovo je zaista bio slučaj koji je uzbudio, uznemirio celokupnu javnost, da i imali smo i neke dokaze koje su bili izneti u javnost, a da zaista ne možemo da spekulišemo o tome šta se dešavalo i kako je tekao postupak, još uvijek traje. Ali govori nam nešto podatak da kada govorimo o rodno zasnovanom nasilju prevashodno, ajde šire gledano, da se često dešava da ti slučajevi zastarevaju, da budu ili preblage kazne. I ja bih prosto volila da ovdje u ovoj temi razgovaramo kao o široj temi koja je vezana za rodno zasnovano nasilje. Znači, to je nasilje nad ženama koje je vrlo specifično u tom kontekstu. I onda možemo i da se pitamo šta se sad dešava sa svim drugim slučajevima koji su prijavljeni slučajevima akušerskog nasilja kada ovo prođe ovako. Dobro, možda će biti podignuta optužnica i svi se nadamo tome, ali eto, a možda će slučaj i zastareti. Nadamo se da neće zastareti. Čini mi se da je potpuno se gleda iz nekog drugog ugla na ovu vrstu neprimerenosti i nasilja u porodilištima. Nakon Mitrovice više ništa neće biti isto. I nadam se samo da ovo nepodizanje optužnice neće obeshrabriti majke da eventualno neke druge nepravilnosti, ne mora uopšte da bude akušersko nasilje, nego jednostavno neke vrste nepravilnosti u porodilištu prijavljuju. Ovog puta želim da ih ohrabrim da svaki problem koji postoji ne
stavljaju pod tepih da su u porodilištu, nek odmah reaguju, nek reaguje neko iz njihove bliže okoline, jer samo prijavljivanjem kroz regularne puteve institucija možemo doći do neke pravde, a apropo slučaja, čini mi se, i poznata je ona pravda je spora, ali dostižna, pravda u ovom slučaju očigledno još sporija, ali verujem da će biti dostižna i da će zaista se faktičko stanje tu utvrditi i da će zaista biti zadovoljena pravda. Evo, govorite kako se u ovom slučaju govori iz jednog drugog ugla, pa ja predlažem da sada pogledamo kako govori o tom uglu, o toj novoj perspektivi ministarka za zaštitu porodice i demografiju Milica Đurđević-Stamenkovski. Znate šta je ovde suština? Ajde da budemo otvoreni. 20 godina se ovde vodi kampanja protiv rađanja deca u Srbiji. I to je deo globalne agende. I zato se potencira i akušersko nasilje, i loše stanje u porodilištima, i loša hrana, i zato se na tome uporno insistira. Koji vam je komentar? Komentar je bez komentara. Komentar je da ovom izjavom ministarka diskvalifikovala sebe iz bilo kakve buduće diskusije i dvosmerne komunikacije između majki i predstavnika vlasti. Takođe, komentar je apel premijeru da razmisli koga je stavio na mesto ministra, odnosno ministarke za brigu o porodici. Takođe, želimo ostavku ministarke. Želimo ostavku ministarke. Jelena? Pa ja, nažalost, ovo što je Jelena rekla, bih voljela da mogu da budem optimistična, da kažem, verujemo institucijama. Mislim da upravo ovakva jedna poruka nam govori da mi ne možemo da verujemo institucijama i da žene ne mogu, nažalost, da se oslone na institucije koje bi trebalo tu da ih štite, od zdravstvenih institucija do tužilaštva, od ministarstva koje bi trebalo da vodi brigu o porodici i moraju da se oslanjaju same na sebe, što je zaista problem. I mi ne bismo ni znali za ove probleme u porodilištima da upravo nisu bile hrabre žene poput Marice, Milice i drugih koje su svojim imenom i prezimenom ustupile i rekle da postoje problemi. Mislim da je to hrabro i da treba njih da podržimo. Mi kao građani, građanke, da institucije zapravo treba da počnu da rade svoj posao mnogo brže nego što to rade do sada, da verujemo da hoće, jer ako izgubimo veru u potpunosti da će prestati da rade, onda smo zaista ozbiljni problemu, ali da je poverenje u institucije urušeno. Pa i nije samo 20 godina, nažalost. Govorimo o mnogo dužem periodu urušavanja poverenja u naše zdravstvene institucije, u naš pravni sistem. Tako da to su sva mesta koje su zakazala za naše porodilje i to treba da menjamo. Da, dolazi zapravo sada do jedne potpune romantizacije prošlosti i toga da je potpuno normalno da se žena porađa kod kuće i da ne sme da zahteva ni bilo kakvo tretiranje kao ljudsko biće. Evo, govorite o poverenju u institucije. Vi ste, dakle, zaštitnica porodilja. Šta ste sve doživjeli u vašoj praksi? Šta ste čuli? Zaštitnica porodilja. Ja sam istraživačica koja se bavi upravo, da kažemo, reproduktivnim politikama, zdravstvenim politikama u našoj zemlji ali i u regionu. I evo sada nedavno smo 2023. godine završili veliko istraživanje o iskustvima žena u porodilištima u Srbiji tokom i nakon pandemije COVID-19, gde smo zapravo pokazalo da pandemija je donekle samo još ogolila i ukazala na već postojeće sistemske probleme, institucionalne probleme u našim porodilištima, od pitanja kao što su nedostatak određenih bazične infrastrukture, žene govore da im fale toalet papir i brufen nedostaje u porodilištima, morate da ga donesete sami, do onog ključnog, a to jeste pitanje komunikacije i poverenja koje je negde najbitnije, verujte, mnogo bitnije nego da li je sveže okrečena prostorija u kojoj će neko boraviti. To je puno bitnije nego bilo šta drugo, a to je mesto gde se gradi poverenje. E, onda je takođe i pitanje, pošto ministarka govori o toj globalnoj agendi, dakle, koja globalna agenda, pitaju se žene, kaže da je u redu da se trudnice šamaraju za vreme porođaja i da im se skače na stomak? Apsolutno nije u redu da niko nikoga šamara, a kamoli trudnicu. Što se tiče kristalnog zahvata, on jeste jedna medicinska intervencija koja, kada se primenjuje adekvatno, ima svoju namenu, to zaista moramo da kažemo,
ali je činjenica da ako vi nekome ne kažete da ćete nešto da uradite i nemate komunikaciju otvorenu sa pacijentkinjom i ona nije svesna šta se njoj događa, to je nasilje. Mm-hmm. Nije problem u samim intervencijama, zaista je veliki problem u načinu na koji se te intervencije komuniciraju, to jest ne komuniciraju. Odnosno kada se žena posmatra kao neki objekat koji uopšte ne učestvuje u tom porođaju. Informisani pristanak postoji u zakonu, mora postojati informisani pristanak za određene stvari. Kada se radi taj zahvat, situacije jesu urgentne, ali svakako bi majku trebalo informisati, ako ne ono, bar joj se obratiti jer je tu, mislim, u porodilištu. A danas čini mi se najteže nakon ovog nepodizanja optužnice i nakon ovih izjava ministarke otići u porodilište. Mislim da je sad veliki problem na koji način će majke, buduće majke, bezbrižno odlaziti da donesu svoju decu na svet. I to jeste veliki problem, na koji način ohrabriti žene da nekako sa poverenjem ulaze te institucije. Vidjet ćemo. Za sada ne deluje dobro. I onda je isto pitanje i za vas. Koliko se na portalu javilo porodilja sa lošim iskustvima i koliki je zapravo broj žena koji upravo zbog tih loših iskustava odluči ili da nema više dece ili da im drugi porođaj bude kod kuće i da tako preuzmu na sebe sve moguće rizike zato što više veruju sebi nego toj instituciji? Žene se javljaju sa lošim iskustvima. Od neokrečenih zidova, loših uslova u toaletu, ali najviše se javljaju upravo zarad te komunikacije koja je loša. I čini mi se da postoje mala porodilišta gde radi mali tim lekara koji se ophodi prema porodilji na jedan potpuno smiren, lagani način gde je atmosfera drugačija. Pa nije ni bitno što je neki zid neokrečan. Bitno je da mi sa poverenjem i komunikacijom dolazimo do tog čina gde postajemo roditelj, gde postajemo majka i to je zaista jedno divno iskustvo. I lekari koji se brinu o našim porodiljama, zaista mislim da i oni treba da podignu glas da se promeni stanje u porodilištima. Oni su ključna karika celog procesa i porodilišta nama jesu sistematski zapostavljena. Poslednje se stavljaju na niz. Ono, kada želimo da renoviramo institucije, oni su na poslednjem mestu, tako da porodilišta moraju ipak i žene moraju ipak malo da se stave na prednju stranu, na prvi red, a ne da samo pričamo o natalitetu, da delimo novac i da na taj način pokušavamo da zakrpimo te probleme koje u sistemu postoje. Evo, govorite kako lekari također trebaju da podignu svoj glas. Ja sam našla podatak da u Srbiji ukupno postoji 509 ginekologa, odnosno jedan ginekolog na 5800 žena. Veliki problem. Mm-hmm. To je zaista veliki problem i čini se da će biti još veći. Mi smo imali zabranu zapošljavanja u javnom sektoru koja je dodatno otežala stanje u zdravstvu. Ne samo u ginekologiji, imamo pedijatriju i ostale struke koje su u vezi sa porodicom. Pa znamo i iz tog ugla da je problem zaista veliki. Tako da biće još veći. Biće još veći, uslovi su loši, pritisak javnosti je veliki. Lekari čini mi se da se možda čak i boje da rade svoj posao, odlaze u privatne struke upravo zbog tog nereagovanja sisteme na pojedinačne slučajeve koji su loši. Dakle, mi moramo da kažemo da onaj ko je učinio loše mora biti kažnjen. I to je to. Ljiljana, evo, ministarka Đurđević s jedne strane svodi problem na pojedinačne slučajeve. Sa druge strane, jedna od Facebook grupa koja se zove Stop akušerskom nasilju broji 6000 članova i članica. Dakle, žena, nažalost, ima u velikom broju. Koliko se često susrećete sa takvim ženama i u istraživanjima i kako zapravo da te žene budu saslušane? Dakle, kaže se da podignu glas, ali institucije ne slušaju. E pa upravo, apsolutno. Samo ako bih mogla da dodam na ovo, da bih imali dostojanstven porođaj, moramo da imamo i dostojanstvene uslove rada za naše zdravstvene radnike i radnice. Znači mi nemamo, imamo podatak o broju ginekologa, mi nemamo zapravo podatak koliko babica, javno dostupan podatak koliko je babica u našim porodilištima. A to su isto ključne saveznice i ključni akteri u svakom porodilištu. Većina ispitanica sa kojima sam ja razgovarala,
kad sam ja postavila svoje doktorsko istraživanje, zapravo me upravo interesovao taj odnos između ginekologa i pacijentkinje. I tek nakon istraživanja sam shvatila da sam zapravo pogrešila, da je ključna uloga upravo babica i da su one negde jedna od bitnijih karika koje se često zanemaruje i u našim razgovorima. Ja bih voljela prosto da ih vratimo nazad u istu komunikaciju, da su one vrlo značajne i kao saveznici i kao osobe koje su tu da pruže podršku i poverenje porodiljama. Znate kako, dosta je to jedno kompleksno pitanje. Ne mislim da će većina žena odlaziti i birati da se porađe nazad u kućama. To je prvo izuzetno rizično, a drugo, iskreno da budemo, vrlo privilegovan položaj samo za neke žene. Tako da većina žena će nastaviti da se porađa u porodilištima i porađa se u porodilištima. Preko 99% naših porođaja se upravo obavlja u državnim porodilištima. Tako da negde vi vidite kada, ako pitate, na primjer, anketne istraživanje o zadovoljstvu, većinom dobijemo tu neku socijalno poželjenu odgovor od 4,5. Jeste zadovoljni? Jesam, relativno sam zadovoljna. Čak i sa komunikacijom, što je nas zapravo iznenadilo kada smo radili istraživanje, da su relativno zadovoljne sa komunikacijom, sa lekarima, sa načinom koje vođe njihov porođaj, tek kada zapravo vi sednete da razgovarate s nekim. I kada one sednu među sobom da razgovaraju i čuju različite iskustva, shvate, pa dobro, možda ovo nije trebalo tako da ide. Pa jeste, zaista bih voljela da mi je neko rekao da ću da primim indukciju. Kad ih pitam, pa kako ste saznali? Pa rekli su babici pored mene, sestri, lekar rekao, nije se meni ni u jednom trenutku obratio. Da li to znači da su normalizovali takav odnos? Da, upravo to. I to je negde gde imamo ovu ključnu ulogu žena, da se osvešćuju da neke stvari koje su smatrane normalnim ipak nisu nešto što bi trebalo da bude normalno i o tome treba da se razgovori, treba da ih podržimo. Ali ono što jeste ključno je da su stvari koje trebaju planski i sistemski da se menjaju. Kada govorimo o zdravstvenim radnicima, obuke nisu dovoljne da se dešavaju jednom i uz podršku, na primjer, UNICEF-a, kada govorimo o dojenju, nego treba da budu nešto što jeste i tako i stoje u strategiji rađanja iz 2018. nešto što je obaveza naše države da sprovodi, planski radi. Tako da, pored krečenja koje treba redovno da se obavlja, treba redovno da se obavljaju i interne procene kvaliteta i da mi zapravo saznamo od samih zdravstvenih radnika šta je to što njima treba u tom porodilištu. Evo samo dva kratka pitanja za kraj. Dakle, koliko se ta prava, ako ih recimo porodilje i znaju koja su njihova prava, znaju da mogu da dobiju besplatan epidural, ali koliko se to poštuje? Pa znaju da zapravo znaju da ne smiju da traže. Zato što vi kada odete u školice za trudnice, u većini slučajeva će im se izravno reći jeste zakonom je omogućeno da epidural prestaje da bude nešto što se zvalo nestandardna zdravstvena praksa i ulazi u standard, u smislu finansira se od strane RFZO-a, ali upravo svi ovi problemi kad govorimo o nedostatku kadrova, nedostatku resursa, žene se obeshrabruju da i pitaju za epidural. Sa druge strane, imamo istraživanje pokazuju dosta jedan, da kažemo, fragmentiran mogućnost dostupnosti epiduralne analgezije i u mestima gde i ona postoji, gde se daje, postoji pitanje načina koji se ona daje i gde je pitanje da li zapravo mi možemo da govorimo o nekoj adekvatnoj primjeni iste, koja opet nije vezana za zdravstvene razloge, nego upravo za pitanje resursa, koliko imamo anestezijologa na raspolaganju. Meni je bio zanimljiv podatak da u jednom velikom porodilištu izvan Beograde, GAK je bio u pitanju, ni jedna naša ispitarnica nije primila epidural. A u malom porodilištu jeste. Tako da zaista treba da se negde uradi adekvatna procena da se stvaraju, ja mislim da treba da se grade još porodilišta, treba da se sređuju postojeće porodilište, slažem se s Jelenom. Mi treba da rasteretimo GAK-ove. GAK-ovi su tu za visokorizične trudnoće, da zaista ženama koja je neophodna posebna nega i pažnja imaju tu posebnu negu i pažnju, a da žene koje imaju fiziološke porođaje također mogu da dobiju posebnu negu i pažnju koja je njima isto omogućena u manjim porodilištima i srednjim porodilištima. Mnogo vam hvala što smo razgovarale o ovoj temi. Nažalost, izgleda da još nije prošlo vreme kada su se babicama i kada se lekarima i babicama nosi i novčana zahvalnost i Vasina torta, a svi mogu da se raspitaju šta zapravo znači Vasina torta na porođaju.